11 časova i 15 minuta. Ovde smo negde od 9 časova i 30 minuta, nije nam dozvoljen ulazak u krug Tigra. Tamo na granici, da tako kažemo, između Tigar Tiresa i Tigar Obuće, postojala je jedna baraka ili magacin stari Dragošev i tu je došlo do požara negde oko 8 časova i 30 minuta. Požar je počeo, pojavio se, to su bila neka burad sa uljem. U baraci ili u starom magacinu nije bilo ničak posebno vrednog, čak i neke stare stvari, delovi od Dragoša, tako da, kako su nam rekli, neka veća materijalna šteta nije bila. Negde pre 11 časova odavde su izašla vatrogasna vozila, vatrogasne jedinice Pirot i vatrogasne jedinice Tigrove. Teško se dobijalo, stizalo do informacije, stigao je i šef obezbeđenja, gospodin Bižić. Čekamo njega, čuli smo i direktora Vlado Ilića. Došla i policija koja je bila još od početka, ali malo čas su stigli iz kriminalističke policije i zabranili bilo kakvu informaciju do daljeg dok se ne završi uviđaj. Dakle, sve ono što se pojavljivalo na Facebooku apsolutno je neistina. Tigar Obuća nije gorela, gorio je jedan stari magacin ili baraka, kako nam neko reče, tamo prema Tigar Tiresu. Požar je lokalizovan zahvaljujući vatrogascima Pirotske jedinice i vatrogascima Tigrove jedinice i obezbeđenju. Sada je sve mirno ovde, uviđaj traje i ja očekujem da izjavu o svemu onome što se dogodilo dobijemo za nekih pola sata. Eto tako, glasine da gori Tigar Obuća nisu tačne. Odavde ispred glavnog ulaza Tigar AD, ova fabrika sutra počinje da radi, Nenad Paunović, očekujemo nove informacije.